Šta zapravo znači reč pandur? Pitanje za razmišljanje. Pod 1. Biti debel. Pod 2. Biti kurčevit. Pod 3. Korumpijan. Pod 4. Zaluđen da je prihvatio Boga za muda. A to samo oni mogu da razjasne smisao reči pandur. Kurčevitost i nepoštovanje. Ali evo sada nešto malo ovako, koje se zapitajte i razmislite da li sam u pravu. Dok panduri izigravaju bogove, ja na glavi dobijam robove. Sa visine nas gledaju kao robove. Oni su zakon, pendrek i značka, to je tačka. Nema više šta da se kaže, dobiješ po bubregu, neće da se laže. Ponašaju se kao da su Boga uhvatili za muda. Isti su svi, kuća se svuda, to je tuga. Ne daj Bože da ti je u džepu pljuga, leže obje u centru kruga, dok prangijaju tebe i tvog druga. I danas, nažalost, koriste brutalnost, čak i ako nisi kriv, to je realnost. Uvek po kraju kao pičke patroliraju, nedopuštivo irakuliraju, prolaze, nableduju, sviraju, to im je u krvi, samo da se kuće bez nek ponašanje, sve oko sebe uče, jedva čekaju da se neko potuče. Odmah tu je Marica, izleće masa sa 15-20 palica, ode glavica. Iskompleksirani glupi panduri, vama krv kao nama curi, samo je razlika jer smo mi ljudi. Zbog vaših ispada postojemo ludi, sudija je tu a ne pandur da mi sudi. Zato miram budi, uvek su tu da provociraju, moju braću stalno nerviraju, uvek nas diraju, kad te ispituju, samo jedno isto serviraju. Maloumni treba im krša da skontaju ono što pričam, a ovo je slučaj sličan. Ako nešto nije jasno, pusti to u pesmu glasno, da skontate nikad nije kasno. Jo, koji će mi sad kurac ovi šabandi? Skulire, brate, skulire. Dobro večer, momci. Ja se izvinjavam, lične karte. Jebi ga, ideš li se da prošetam, oslan lične karte kući. Kako to? Ajde, idemo u stanicu. Pa nemoj. Zašto da idemo u stanicu? A ti ću kući ako treba doneću ličnu kartu. Ne može. Ajde, kola ulazi. Beži bre. Alo, mali, ulazi u kola bre. Čuj, kako krete. Šta vi panduri bre, mislite ko ste? Sad ću da vam kažem šampančine toste. Tripuju se da su opasni ko ždaja, i sve to zbog tog čopanskog položaja. Pola vas je upalo preko veze, zato su svi panduri danas bez veze. Kržljave štreberske face, a samo vi hoćete da budete žace. Tako imate protekciju kad vam je pista, tučete vršnjake koji su vas gazili iz detinjstva. Tako da svaki pandur debil svoj posao pretvori u životni stil, da dobije viši čin, to mu je cilj. Prodobi i rođenoga brata na 1000 rata, a umalo da zaboravim i zatvorim vrata. Priča o kraljevima već me smara, a ženskim pripadnicima policije evo moja kara. Mesto pendreka bolja je stvar prava, koga će da hapsi bre glupa krava. Upizdit ću je par šamara i naterati da mi džara. Jebene cave izigravaju pandure, a mogli su biti sasvim normalne cure. To nešto sigurno nije u redu, Čale ih je zlostavno i tarao u pedu. Zato su i prste od pušenja i napuđene usne. Smejte se mi svi bre u globalu, smeje se kad vidim pandursku budalu. Kako nadrkano gleda, prava je beda, muškarac ili žena. Kad postali ste pandur, izgubili ste ro, sad ste samo to. A ja kažem jo, in CTSO, i brojim papire, stalno dobijam pozive, neće da se smire, u život mi vire. Cirkam dok prolazim ulicom 8. marta, zaustavljaju me gde je lična karta. Nema sad će da bude problema. Jedini problem kod vas šapanu, ne možete da skontate da je to jebeni pandurski posao isti kao svaki drugi. Samo što mislite da ste uzdignuti, da ste uzvišeni, da imate jebenu palicu, jebeni pendek. Pokušajte me skitu bre, mršu pičku materinu bre, mamu jebeni, čevitu. Fuck you.